Nalazimo se u dvorištu porodice Kulić. Pored mene je sjajan vrt crvenih ruža Marije Kulić, a uskoro nam izjavu daju Miljana i Ivan uz društvo Malog Željka. Hvala vam što ste nas ugostili. Pokušavali smo na više načina da uđemo. Nismo mi Miljana vaši ugostili. Znači, mi smo za to. Ili Marija, što bi se reklo. Marija kad kaže ne, to je ne. Da. Ima i toga. Kažite mi kako ste. Dobro, sve super. Svađate li se? Ne svađamo se, čuče, rekao sam ti malo pre, nismo Miljana i ja u vezi, pa da se svađamo. Mi smo roditelji jednog deteta i super nam je, evo, malo sve funkcioniš. Malo sam rekao, Mariju, funkcionišete kao srećno razveden par. Ali tačno li si? Pa, zbog deteta, da. U dobrim odnosima. Da, u odličnim smo odnosima zbog Željka. Pa i ovako, mislim, u realitiju smo se svađali jer smo imali sukobe mišljenja i drugi ljudi su mnogo uticali na naš odnos. A ovako, napolju nema zaista potrebe, zato što, naravno, sve radimo u korist Željka i najbitnije je da je on srećan. On je srećan i kada je sa mamom i kada je sa tatom. Od kako je Ivan došao, on je oduševljen, nasmejan, slavili smo i rođendan. Svima je govorio dođite da vidite mog tatu, ovo je moj tata, tako da non stop zove tata, tata, retko sa kim spava, spava sa bakom i sad spava sa Ivanom. Sa mnom neće da spava verovatno zato što sam dugo odsutna pa je navikao sa bakom, a od kako je tata došao, sa tatom spava. A tatino odsustvo mu ne smeta? Pa smeta mu, pitao je on i dok je bio Ivan u realitiju za njega i kad je dolazio, da li će šef da ga pusti da dođe da ga vidi, jednom je čak i plakao jedne večeri za njega, tako da, naravno da mu smeta. Kažem, Ivan, je li tvoja ideja da se Željku slavi još jednom isti rođendan? Ma nije moja ideja, to Marija i Miljana su već to organizovali. Oni su slavili rođendan na moru, a ovo je slavljen rođendan Željku sa drugarima u obdaništu i postoga u igronici. Nije moja ideja, naravno, ali sticam okolnosti, ja sam u to vreme bio tu. Tako da smo svi zajedno bili, i ovo što Miljana kaže, najvažnije je da je Željku lepo i on stvarno, evo ja sam treći dan ovde, najbitnija stvar da Željko stvarno uživa. Stvarno uživa i mama tu i baba i deda i sad i tata. Bukvalno to je ono ko što sam ja pričao prošle godine, ali stvarno to ljudima ne možeš da dokažeš. On kao da se nikada nije razdvajao. Ja imam utisak kao da živimo ono ceo život. Odmah da se razumemo, Miljana i ja nismo ni u kakvoj vezi. Ne planiramo mi sad neki život zajednički, znaš, ja se selim u Niš sada i to, tamo posla. Idemo sve redom, ovo što se kaže, ali najbitnije idemo da sve redom, lepo je rekao. Da, da, a red je, red, sladoled. Ne, tako da najbitnije da je stvarno Željku lepo, to je najvažnija stvar. Kaži mi, Miljana, šta se dešava oko prezimena Željku? Ja se slažem da treba da ide sve po redu. Idemo od prezimena, ima nećete. Od najstrih da se krene. Šalim se. Pa Ivan nikada nije osporio da je Željko njegov sin, nego sam se ja naljutila jer smo isto, kada je Željko trebao da izađe iz bolnice, on i ja smo se nešto posvađali i naravno ja sam brzopleta i upisala dole NN. Naravno da ćemo videti to da regulišemo da ima dva prezimena, Kulić Marinković. Oko mene svi imaju dva prezimena, ova imala Ilić Marinković, ova Kulić Marinković. Jel treba ja da dodam nečije prezime, brate, da imam pa ja da, Kulić, da ja budem Kulić. Marinković, Kulić, Ilić, Tržan, sve, da imam četiri prezimena. Ne, pa na šta, što se mene tiče, baš smo sinis i ja, sinoć pričali o tome, meni je sad to, nije mi bilo ni prošle godine, ni pretprošle, kada smo bili u zadruzi, nije mi sad to najvažnije. Ponavljam ti, najbitnije je da je Željku lepo, da je Željko zadovoljan, to će sve negde da dođe valjda na svoje. Sad, naš, to je sad verovatno ljudima zanimljivo, aha, sad treba prezime, ajmo. I ovo što je Miljana rekla, ja nikada nisam osporio da je Željko moj sin. Tako da prezime nije važno, on je moj pa je moj. Kažete mi, i moj takođe. Plašiš li se Miksi kako će onda reagovati kada Ivan krene nazad za Beograd? Baš sam o tome sinoć pričala. Naravno, bit će u kontaktu Ivan i Željko non stop. Ja ću mu reći da
tata radi u Beogradu, pošto stvarno treba da radi, ima neke emisije Narod pita i nešto da završava, on bi ostao i duže da je u mogućnosti, ali doći će on opet posle 20. pa će opet biti zajedno. Tako da čuće se non stop, opet smo zajedno. Čuće se non stop preko video poziva i naravno ne plašim se. I meni će biti teško kad ode, zato što sam navikla. Ustanem ujutru. Spadala se na njega 3 dana. Da, pijemo kafu, probudim se ja ujutru i zateknem i njega budnog. Jedino se on i ja prvi budim u 8:30. Ovi svi po kući spavaju duše, pa se onda Željko budi. Tako da će meni nedostajati. E, stvarno jeste, majke mi, nešto scena. Ja ujutru ustajem nešto 7:30. Ja spavam sa Željkom u sobi. Da, da. I sad... Meni prevrući u toku noći. Slušaj, probudim se u 7:30. Marije, Siniša i Tijana i Jana spavaju svako u svojim sobama. Ja ostanem, Željko spava. Ja izađem ono da se umijem, da popušim cigaru. Miljana tu prolazi. Kao u zadruzi. Da, kao u zadruzi. Bukvalno. I ništa, onda sednemo tu kao, popušimo cigaru, ništa. Da. Ja se vratim u sobu, Miljana u sobu, onda po sat vremena ponovo tako i eto. Za sat vremena se opet sretnemo. Nego je I onda tek kada ustanemo svi, onda kao sedimo, pijemo kafu, pričamo. Meni je bilo vruće u toku noći, pa sam skinula majicu. Da, da si bez majice izašla. Pa nisam očekivala da ću... Nisam očekivala da ću zadećivana, stvarno je prevrata. Mislim i da jeste, ja Miljanu ne gledam na taj način više još odavno, tako da Miljana je majka mog deteta i to... I sigurna ti u njegove reči. Da, sigurna sam isto tako i onda izađe gotovo i meni bilo kao dobar dan jer sam navikla. Nije, stvarno, ja sam... Šta ti navikla? Pa nije, ja isto izađem, ono, znaš, mislim, vodim računat, naravno, zbog Marije, zbog sestara, ovaj dan izlazim baš ono do kupatila, moramo da se sretimo negdje, ima nas šestoro ovdje trenutno, sedmoro, ne znam, nija više. Ovaj, ali vodim računat, ono, izlazim u donjem vešu i to, znaš, malo je nepristojno. Ne znam, ja što mi je što da si rekao šta si navika da ga vidiš u školu. Videla ga, nisam ja, ne pamtim od kada što me lepa Brenna rekla. Kaže mi, Miksi, šta znaš da li uđeš u novu sezonu? Da, ulazim, već sam sve... Odmah, od prvog dana, pa da. Stvarno? Najozbiljnije. Što misliš drugačije? Iznenađenje, baš ili da ću preskočiti? Ne znam, nismo pričali o tom. Kaži mi, smiješno mi otkriti datum. Ja zaista ne znam, niko meni još uvijek nije rekao datum, tako da oni saopšte to 2-3 dana ranije, tako da ćete blagovremeno i vi biti obavešteni. Kažite mi, kad smo već oko zanimanja, oko zanimanja malog Željka, šta biste vi kao roditelj voljeli da obavite? E, ja ću da kažem. Pa, evo, baš sam pričao sa Sinišom i sa Marijom, pogotovo sa Sinišom. On je onako poprimio, ajde, moju neku fizionomiju, ali i Sinišinu vidim da će biti visok. To smo negde konstatovali. Reality učesnik sigurno neće biti, ako misliš na to, ne može. Nema teoretske šanse, već ćemo mu dozvoliti. Mislim da će biti... Ali ni tebi Marija ne dozvoljava. Znam, ali to je daleko. Željko će slušati mamu i tatu. Da, Željko mislim da treba da bude i da ima te predispozicije da bude neki sportista, ali stvarno to mislim. Toliko je pametan, toliko je... To ne možeš da veriš, juče na rođendanu gledam... On imao se neke igrice za decu tog uzrasta, znaš, on je toliko koncentrisan, fokusiran, ima tajming za sve one žene koje rade, devojke, to jest, kada kažu neka promjena ritma, promjena, znaš, oni u sekundi dok druga deca, znaš, bauljaju. Mislim da ima tu koordinaciju, da ima koncentraciju, to je najbitnije, ja mislim da će biti sportista. Futbaler 100%. Biće glup, šalim se, on je preinteligentan i prepametan. Ali da uspješan futbalar pa kad se penzioniš uđe realit. Ne, nikada. Nikada neće ući u realit i to će striktno da mu bude zabranjeno i nećemo mu ništa lepo pričati o tome. Kako to misliš? Pa nećemo mu pričati. Pa sve što ima u detinjstvu je zapravo iz realitije. Da, ali... Ali dok on poraste, YouTube će da se ukine. Da, tako da će se obrisati apsolutno sve. Pričat će mu da to nije lepo, da tam ulazi samo šlliga. I naravno... Ja mu kao pametan kaže, tata, a ti mama ste onda šlj. Da. Šta ćeš onda reći? Jesam, sine. Reći ću...
Ne znam šta ću reći. Ti si lj. Kaži mi, da li je, Miljana, da li je Ivan ulio poverenje tebi i Mariji da, da pustite malo Željka Beograd kod njega? Da. Da, ja bih bez problema sada. Ne bi bilo poziva na svaki pola sata? Ne, bilo bi. Stani, bilo bi poziva. Ali ne znam što postavljate to pitanje. Zato što Željko je već bio kod mene. Sad uopšte nije bilo ni dovođenje to, toliko u pitanje kao, nego je bilo možda i najbolje rešenje da ja u ovom trenutku dođem. Znači nije sad bilo, jesam ja rekao da nek dođe Željko kod mene i rekli su i Marija i Miljana kao ok, ali onda su oni predložili da je ovo najbolje. I evo, ispalo je najbolje kod njega kući tu sada, znaš da se on malo priviknu. Ja verujem da nema razloga, ali ovde, ovde je možda i bolje. Meni je lakše da dođem da se oni ne maltretiraju i Željko tu je negde u svom gradu gde je dete odraslo, lakše meni je dođe. Najlakši je, najmanji problem da opet dođe kod mene, da sedi kod mene kući. To što stvarno nije sporno. Apsolutno bih imala poverenja, zašto ne? Naravno da bih zvala da vidim šta radi, jer smo navikli na njega, mi smo 24 sata zajedno. A da u Ivana imam poverenja i da je besprekoran prema njemu i da se Željko navikao na njega, kao da se nisu razdvajali, evo ja takav osjećaj imam. Znači kao da je Ivan sve vreme bio tu, tokom celog njegovog odrastanja, tata, nema ustručavanja, nema apsolutno ničega, čak više zove njega nego mene. Tata, tata, dođi da vidiš. Ja kažem, jel može mama da ti pomogne? Kaže, mama, ne, ti si devojčica. Tata bolje zna, tako da takav osjećaj imam. I on isto kao da zna da mu je on otac i sav ponosan i na rođendan govorio, dođite da vidite mog tatu, da. Tako da se uopšte ne vidi da mu je on falio. Jeste on pokazivao u nekim situacijama da mu fali Ivan, ali uvek je znao da ima oca i razmišljao o njemu i nikada niko ništa loše, ja stojim iza toga i kad sam govorila o tome, nikada jednu ružnu reč nismo rekli za Ivana i kada smo bili u sukobu i u svađi, znači Željko iz naših usta nikada nije čuo jedno ružno slovo o Ivanu, tako će i ostati. Kako biste najlepše zahvalili Mariji Kulić što vam je čuvala sina ovoliko godina? Ja odmah da kažem, ja se najviše zahvaljujem Mariji, stvarno. Mariji zato što je uvek bila tu, Miljana često isto nije bila prisutna, iako je Miljanina zasluga isto kao majke neosporna, ali Marija je stvarno neko ko je očuvao tu sveukupnu konekciju, znaš, pa uključujući i mene sada. Posle smatam svega, da ona mogla nekim komentarima da tebe... Mogla je Marija mnogo toga da uradi, mogla je Marija da bude zadrta ceo život. Isto, pazi, Miljana se tu ne izuzima, samo Miljanu izuzimam zato što često nije bila prisutna ili je bila u realitiju, ali njihove uloge ne mogu da se porede sa mojom. Ja sam taj koji nije bio često tu i Marija je mogla da odluči potpuno drugačije. Ja verujem da Željku možda ne bi ni falilo ništa, ne da verujem, nego ne bi mu sigurno falilo u odrastanju, osim te očeve figure, tako da je Marijina zasluga velika. I ja verujem da ću ja to tek početi da shvatam. Naravno, ja sam i zahvalna, ona je moj oslonac u životu uvek bila. Ja dok sam tamo u realitiju, naravno ja imam po ugovoru da viđam Željka i viđam ga, ali ona svaki dan provodi vreme sa njim, svaki dan leži, svaki dan se budi sa njim i naravno da sam joj mnogo zahvalna na tome i da naravno da ona nije i da nije prihvatila tu obavezu, to bih ja morala da radim, a jednostavno ne bih mogla da uskladim i posao i provođenja vremena sa detetom. Naravno da je prioritet to, ali naravno prioritet je sada i njegovo školovanje i za dete je mnogo para potrebno. Naravno, kad hoćeš da ti dete odrasta u... Ne, nismo mi Željka naučili na previše, ali apsolutno sve da ima i da sutra bude obezbeđen. Naravno, zašto ne bih iskoristila dok je reality, kad se u tom poslu najbolje snalazim. Naravno, uz to da viđam i Željka i svojim i lepo i korisno, jer on sutra kad napuni 18 godina neće me pitati. Više će mu značiti to kada bude video šta sam ostvarila za njega i kada bude video šta ima. I naravno, uz to baka mu je apsolutno sve, naravno i ja. Ali ona je, ne mogu da kažem bliža sa njim, ali on je više navikao na nju. Naprimer, on kad se probudi kaže gde je baka, ne zove mene.
zove i mene ponekad, ali navikao je, znaš, jednostavno navika. On sve nas isto voli, ali jednostavno navikao je sa njom i tu smo, Ivan i ja, pa bar, što se tiče provođenja vremena, jer smo uglavnom bili u reality u tom formatu, a on je bio sa bakom, tako da jedino što sam ga ja vidjela jednomesečno. Tako da, eto, i meni je... Nema svaka čast Mariji na svemu tome, stvarno, mislim, naš... Uopšte je glupo i pričati o tome, jer, ovaj, što kaže Miljana, nismo ni ona ni ja bili tu, on najviše gubi u tim stvarima, a neko je morao da bude sa njim. Opet ponavljam, Marija, naravno, i Siniša i tetke, ovaj, ali Marija prvenstveno, tako da, kraj priče, ono, svaka čast Mariji. Mnogi komentarišu, ovo je sad malo grublje pitanje, komentarišu da je sad Marijino vaspitanje Željka druga šansa, jer u tvom vaspitanju nije uspela neke stvari. Kako ti gledaš na taj stav ljudi? Ne bih se ja složila sa tim, sve tri smo isto vaspitavane, i Tijana, i Ana i ja, ali jednostavno ja sam drugačija, ja sam posebna, ja nikada nisam slušala mamu, i ispaštala sam često zbog toga, tako da, naravno da je ona uspela u životu, jer Tijana i Ana su, evo Ivan može da kaže, sušta suprotnost i dijametralna razlika od mene. A isti roditelji su nas i vaspitavali i sa istom porodicom smo odrasli, tako da to apsolutno nema veze i to nije propust u vaspitanju. Kaži mi, Ivane, kako si odnosno sa tetkama? Šta su ti rekli? Da, sa tetkama sam u odnosu kao i uvek. Ima li Ana želju da te trenira? Ne znam, ali dobro pitanje, dobro pitanje, baš se me pitao juče, ovaj, ili trener, kaže ne, ona sad trenira druge, pa u korektnim smo odnosima i njima hvala, moram da kažem, zato što, ovaj, naš, posle svega, ovaj, ružnih stvari koje su se dešavale i one su me nekako prihvatile, ovaj, ipak njihova kuća, znaš, tako da, ono, dopisujemo se nešto, je, treba mi ovo, daj, uplati mi parking, vamo na ovo. Meni su one super, vaspitane su devojke, to je najvažnije, svaka je na svom sušta mestu. Sušta suprotnost od mene. Sušta suprotnost, da. Da, da. Ne, nisam to rekao. Ona je to rekla posle namjerno. Rekla je Miljana, svaka ja je vaspitana. Ja nisam nevaspitana, nego da, bezobrazna. Si, da, ti vaspitane su stvarno. Ja volim Tijanu i Anu, stvarno. Sad što je takva situacija bila svih ovih godina da nismo imali takav neki bliži kontakt, da, i da li će biti prilike, to ćemo da vidimo, ali sve je super, mislim, o njih dve. Šta se dešava ako se vi ponovo posveđate? Što bismo se svađali? Ne znam, mnogi tipuju na društvenim mrežama da to neće mnogo da traje, to primirje vaše. Pa dobro, normalno je da dođe do sukoba mišljenja, više onakvih teških reči da padaju sa moje strane neće biti. Šta bi moglo da vas razdvoji zapravo sad? Pa evo, ja ću ti kažem, dobro pitanje i logično jeste, ovaj, vidio sam ja dosta komentara, ali moram da kažem da, Željko, ovaj, ono što smo Miljana i ja ovih dva dana videli, stvarno je pregršt pozitivnih komentara, što je negde i logično zbog situacije u kojoj smo se snašli. Znaš, misli, stvarno budeš, mora budeš neki kreten da, i ima naravno, ali evo iskreno ti kažem, kunem ti se ja, evo godinama sam u realitiju i to, i na tim mrežama, ja evo kunem ti se ako sam dobio, evo majke mi moje, da, da. Pet loših poruka. Ja sam brojala dve, pa, evo, ja a uvek dobijam. Da. I ovakve komentare, ovakve, na primjer sada kad me vide, da me vide sa nekim tamo, mojim bivšim momkom, bilo bi i pozitivnih i negativnih. Nikada više podrške i pohvala nisam imala negde i nismo imali. Negde izašlo kao, pogledajte kao ova kurčavenda budala je napisala negde kao, pogledajte komentare i mi smo ušli na YouTube, da, ništa naročito, bilo je 5-6, nebitno na tom, ja taj YouTube ni ne čitam, pričam i o Instagramu i ovo, jer tu, ja, meni je otvoren profil, meni može svako da pošalje poruku, stvarno nisam dobio, evo znam i Miljana, dakle, mi možemo da se posvađamo, ja verujem da ljudi misle, ali generalno sad zbog ove situacije, vidi, ja sam i prošle godine bio sa Željkom, ali ovako, ovo posle svega što se izdešavalo, nekako je dobilo veću dimenziju, zato što sam i ja konačno shvatio, drugo, nisam ni ja sebi davao puno vremena da se toliko posvetim, da dođem na 5 dana, sad sam slobodan muškarac. E, upravo to, izvini što te pravi. To jeste poenta priče, znaš, to je moja greška, nema tu veze, to nema veze ni sa Miljanom, ni sa Marijom, ni sa Jelenom, ni sa bilo kim, ima veze samo sa mnom.
ili sam ja taj krivac, razumeš? Ja sam morao da balansiram kao da li ću ženu da gledam kući, da li ću ženu da gledam kući, da li ću dete i tako dalje. Ovo jeste prioritet i verujem da su ljudi sada to, znaš, da se to i kroz te slike koje objavimo da. Vidi. Da, Miljana i ja nema potrebe, nikad nismo ni imali potrebe da se svađamo, ali nas opet može da posvađa, ja verujem, taj neki inat, kompleks u realitiju. Različite sve druženja. Da, napolju ne vidim možda razlog. Možda ako se ti družiš sa nekim s kim je ono... Ma jok, ma mi možemo sad, mi se sprdamo sad, evo prozivamo sve ove reality učesnike, ma nit nju briga s kim se ja čujem ili ne čujem, nit mene briga. Kažem ti, samo može da bude, nema tu svađe, to onda problem ima Željko opet, razumeš? Da. Koga boli uvo za Miljanu i Ivana u tom smislu? Da, mi smo nebitni. Pa generalno jesmo. Tako da napolju nema Željko šanse, nema zbog čega da smo... Evo, živimo ko da smo maltene ono, u braku nekom... Zajedno. Ko da smo... pa ajde, nije samo kao... Samo ne radimo brako, stvari koje... Ne radimo ništa, kao, lepo si rekao na početku, kao razvedeni pod istim krovom sa detetom. Tako funkcionišemo. Tako da možda se ostvori ono što je mama pričala, sprat u gore za dobrobit Željka. Tako da eto, sve ide svojim tokom, kako bi on rekao, sve ide po... Ne po planu i programu, nego po redu. Kažem, neki ima još dva pitanja. Prvo je, hoće li Ivan učestvovati u tom nekom fondu od honorara koji ide za stan Željku? Dokle si stigla što se tiče te svote novca? Što se tiče svote novca, novac je na sigurnom. Novac je na sigurnom. Ima li ga, možeš li nam reći u kojoj... Ja mogu sada da ga kupim, ali razmišljam o pametnim stvarima, sada da ulažem u stan ili da napravim gore fenomenalno, da ima ceo sprat svoj, plus kuća, znaš kako je u stanovima, ne može da dobe, naravno sa posebnim ulazom, da bude posebna, ogromna, velika dnevna soba, spavaća, apsolutno sve da ima, znači kao stan, samo još veća kvadratura, još lepšu uređen ili da ulažim. Ja mogu sada da iskeširam novac za stan ovog trenutka da ga kupim, ali ne želim, razmišljam. Razmišljam. Ja sam ja upuđen, ti imaš stan. Pijem stan, ali nemam pare. Ona ima, čuješ. Pa eto, ono bo. Ne, evo ja da kažem, ja ću da, i o tome smo pričali, šta hoće ono? Ja novac zarađen od realitija sada ili u narednom periodu, ja nemam u šta da uložim. Ja mogu da uložim samo u svoju decu. Ali stvarno nemam, znači, niti planiram ponovo da se ženim, niti mi treba nekretnina. Mislim, i ako budem kupovao neku nekretninu, to će biti za Željka i za moju ćerku. Kapiraš? Tako da, i o tome smo baš pričali. Ja mogu sad i da imam keš i da zaradim sledeće sezone, to će sigurno ići, jedan deo sigurno će ići i Željku. Nema tu, to nije sporno. Da li će da zidamo ovde, ili će oni da zidaju, ja mogu da dovede majstore neke dobre i to mogu u to da uložim ili dogovorit ćemo se. Kažem, da li te Marija savjetuje? Pita mama da li može torta i sok, pošto sam da ne znam. Može i torta i sok. Može! Jedno možda malo pitanje o zbogu. Ajde. Ne mogu više da izdražem, puši mi se. Cigareta. Konzumira mi se nikotin. Čekaj, ajde. Da li te savjetuje Marija kako da stupiš u kontakt sa tvojom ćerkom? Da li je pitaš možda? Šta nam uđe? Ne pitam je. Da li da ona nekad pita? Došli smo do te teme, ali ne bih ja o tome da pričam uopšte. Stvarno ne želim da pričam o tom. Ne želim ja da pričam o nečem o čemu on ne želi da priča i šta mu je bolna tema. Ovu aferu, Anđelo, Đedo, vi samo mi prokomentarište kratko. Ajde, miksi ti. Su se digle prašina oko onog snimka, nije mi jasno. Anđelo zagrmeo izjavom da si ti prešla preko Ivanovih. Naravno, pa zašto ne bih prešla? Mora prvo, Anđelo, izvini Miljana, mora prvo da zagrmi kako je on prešao preko toga, pošto je zaljubljen u njega i ovaj u njega. Ajde, kako smo dozvili? Da, mora prvenstveno da prevaziđe kako se družiti sa nekim prema kome imaš emocije i ko ti se očigledno sviđa. Tako da nisu se oni družili čisto tek onako i nisu ščetkali... Objasni kako smo došli na ideju, ajde. Šta ću ti ja? Da, skapirali smo. I ovim putem ćemo da ih pozdravimo. Hoćemo, naravno, na kraj. Mi smo pričali o tome, mislim, nismo mi.
To priča cijela nacija, to sad što nema na svaki dan na TV-u, to je druga stvar. Po društvenim mrežama koje mi pratimo, to je svuda evidentno. Imaju preko 1000 slika njih dvoje zajedno. I stvarno su emotivne slike. On je više probao vremena sa Anitom i emotivnije sa Đedovićem nego sa Anitom što je probao. I onda smo Miljana i ja shvatili... Da bi se napravio klip od svega toga, kako se kaže... Ne, nego smo gledali ono večer, sećaš se, gledali smo Miljana i ja, videli smo... Ja kažem, Miljana, jel vidiš ti ovde emociju? Ona kaže, vidim, Ivane. I tako smo počeli onda... Ali nije smešno. Pa nije, ali jeste. Ja mislim da je Đedović rekao, uz tebe sam bio sve vreme, sada moraš ti to da opravdaš da me zadovoliš. Tako je. I onda smo, ja se setim jedne bitne stvari, a to je da je Marko Đedović non-stop u realitiju prošle godine pevao pesmu Cecinu muškarčina. I ovako podigne ruku i pa, muškarčina, i kako ide tekst. Šta ću ti ja kad pored sebe ima ženu? Da. Terapija, treba i sad, mi sad treba direkt u venu. Direkt u venu. I mi smo sad taj tekst komplet povezali. Povezali, da. I ništa, onda smo objavili i pozdravili ih i eto. I s obzirom da sam ja vodila, naravno poželim svu sreću ovog sveta, nema potrebe zašto LGBT, ja podržavam, naravno. A što se tiče njega, non stop mi je na radiju naročivo, kunem ti se, ali Ivane, to ni tebi nisam rekao, kunem ti se muškarčina od Cece. I kao, znaš da ja Cecu volim, da. Tako da, apsolutno sve ima neke povezanosti i sličnosti, tako da... I Anđelu da ne odgovara ne bi provodio toliko vremena sa Đedovićem. Ovo je sad ekskluzivno za vas, verujem da će ovo brzo da izađe stvarno, kad vratiš taj čuveni film, ono, znaš, kad slegnu utisci iz realitija posle 10 meseci, ti onda shvatiš da si pola tamo stvari negde prevideo. Mislim, da ne pričam ja o svom primjeru šta mi se desilo. Što se tiče Đedovića, ja tek sad vidim, Đedović je pljuvao Anitu na početku najstrašnije. Ali najstrašnije moguće. To je onaj period kada muškarac ne može da se izbori da njegov muškarac, u tom slučaju Anđelo Ranković, koji treba da uđe u reality i ulazi, ima devojku. Da. Kapiraš? Onda shvata da je ovaj počeo da ima vezu sa njom i onda on je nemoćan. I onda, što kaže, kad ne možeš da ga pobediš, se pridruži. I onda su počeli da budu drugari i nastavili da šetaju. Znači, bliskost je ostala. Tako da, eto, tako da smo Miljana i ja to negde shvatili i večera ćemo malo da se poigramo sa njima. Zanimljivi su nam. Na Instagramu, baš ono zanimljivi. Ljudi moraju da znaju, Miljana i ja kad se udružimo u tandemu, ne da im Bog u reality od nas dvoje. Bukvalno da ja ne dalila vezu. Da. Da. Hvala tebi puno i hvala što si došao. Pozdrav. I pozdrav svim čitaocima Blic portala. Pozdrav. Pozdrav. Jedno. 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 Ajde, uzemo dalje.